Koja ima po gradu će razbrat? Koja ima po gradu? U ovaj grad se nikad ništa ne dešava. Ne jabe ništa u ovaj grad. Zašta ima Boga? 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 Dobro veče i hvala vam u ime svih građana Niša što ste organizovali Balkan Rock Festival. 11. po redu. Da. Recite nam po čemu je on drugačiji od svih prethodnih 10. Evo, ovaj Balkan Rock Festival je interesantan zbog toga što imamo tri sjajna mlada sastava, žanrovski drugačija, a imamo i tu humanitarnu notu, znači skupljamo novac za našeg sugrađane na Malog Jocu. Tako da eto, plus tri revijalna sastava, šest sastava u radno vreme, mislim u radno vreme, radnim danom do 12 uveče. Uopšte nije laka organizacija. Ali svaka čast što ste to hvala, izveli. Hvala. Sa nama je Jovanova mama. Dobroveče. Dobroveče. Ovim putem prvo, pre svega, želim da se zahvalim svim organizatorima koji rade na ovome, na ovom humanitarnom karakteru, pre svega koji se prilo, koji se skuplja mom sinu, da se moje dete izleči. Dete mi boluje od cerebralne paralize, ne hoda još uvek, 5 godina ima, potrebno nam je, novac nam je potreban za lečenje u Kijev. Dobro, i kako ste zadovoljni za sada odzivom? Mislim, nije još kraj, ima vremena. Zadovoljna sam, prezadovoljna, stvarno, ja se zahvaljujem i srce mi je puno trenutno, stvarno, puno hvala, nisam znala da smo ipak toliko složni. Ima nas, što bi rekli gobeli. Ipak nas ima, koliko smo mi, ipak smo složni, eto, šta da kažem drugo. Hvala svima. Za koga glasaš večeras? Težak izbor. Dosta težak izbor. Svaka čast na ovom, baš su raznoliki bendovi. Verujem da ste imali i problema da nađete, Niš ima toliko mnogo autorskih bendova. Koliko se bendova prijavilo ove godine? 6 sastava se prijavilo, mi smo izabrali ove 3, mislim da smo pogodili, bili su sjajni večeras. Stvarno jesu bili sjajni. Hvala vam puno na svemu što ste uradili. I vidimo se naravno uskoro opet na izvlačenju i sledeće godine, naravno. Hvala. Tu smo sa predstavnicima svih bendova koji se večeras takmiče na Balkan Rock Festivalu. Kažite nam svi pojedinačno zbog čega će baš vaš bend da pobedi večeras. Pa ne znam. Ne znam da li će pobedimo. Ja ni ne volim koncept. Nismo došli da se takmičimo. Ja ni ne volim koncept borbe bendova. Došli smo da sviramo i da uživamo. Sad, ko dobije jednu pesmu da snimi u studiju, dobio je. Zasluženo. Šut je najjači bend na svetu. Eto, imamo. Mi smo deo revijalnog benda, revijalnog dela svirke, tako da... Mi se ne takmičimo, mi se ne takmičimo. Staj si ovde onda? Pozvan sam od strane. Šalim se, dobro. Djela? Ja sam rekao svoje. Ja sam ti rekao svoje. Dobro. Kako ste zadovoljni odzivom, organizacijom, publikom, na što to liči da ti zvoni telefon u sredini? Da, jebio. Da što se vidi da sviru u Džolo 8. I u šuti u Džolo 8. Da, ja sam vidio da ste svi u stvari, da svi imate crossover, ste iz jednog benda u drugi, tako da kogod pobedi, svi bendovi su pobedili. Da, pa da, u suštini. Pa dobro, da. Mi se svi isti ljudi takmičimo međusobno. Brat ne na brata. Ne se takmičimo, nego zezamo se samo. Brat na brata. Samo je žanrovski malo različito u suštini. Da, da. Mislim, ma to pohvala, sve isti samo... djavo. Nije isti djavo. Kako je isti djavo? Džole je jedini drugačiji. Ček, stani. Dobro. Ne znam, predstavite svoje bendove, daj kažite nam nešto više. Mladi ste, niste još afirmisani, recite nešto više pa, ne o svojim znam, bendovima. Svakom posebno bendu, sada, za početak. Mi smo se sabrali... Pa to počinje zajedno, mislim, Šut je bio nas dvojica i još jedan dečko što je bio na gitari, on je bio basista i bili smo punk rock band kad smo svi počeli da sviramo i nismo znali kako da držimo svoje instrumente. Dobro, pa nauči čovek. Sad malo bolje znamo da držimo instrumente, našli smo basistu, vokalistu novog i napravili smo Šut. Ku? Koji nije metal band. Šut. Šut. Šut može da bude šutka, može da bude šut u glavu, a može da bude i šut u glavu. Šut. Razno, razno. Kako god voli. Đole, kako si nastao? Evo. Ej, otkad si se rodio? Solo, vate, solo, sve.
sve na tvojim plećima. Ispričaj onu priču što si meni pričao, kako je prva pesma nastala. A, pa iz dosadu čistu. Ja i Laki, to godi sam ti pričao? Da. Da, ja i Laki moji sestrići. Dosadno nam bilo mnogo. I kao jedan napravimo pesmu. Ali trebala je njegova pesma samo da budi, onda sam se ja ubacio i onda sasvim slučajno je postalo popularno. Shvatio si da si bolji u tome nego... Ne, nego slučajno je postalo poznato i sve što se sad dešava sve slučajno. A koja pesma je u pitanju? Ja sam Đole. Aha. Ja sam da autobiografska. Tako reći, da. Dobro. Čekaj, da mi fali neko. Pa fali onaj Fleck Crew. Pa gde su oni? Gde je psihove? Zvao sam ga. A jednog gore je jedan od njih. Može ga zovnemo. Pa što nisu ovde? Pa zato što metalci. Snijemo intervju da bi se bolba. Čekaj, ja mislim da su oni... Ličimo malo, ličimo malo. Čekaj. Hvati ovog lika što je došao da pitaš. Ovo ne, ovo je naš basista. Dođi vamo da pričaš malo. Zdravo. Ti kamera, mašim. Ona je strikava. Sedi dole, ajde, moj me zaklanjaš. Tako sjajno. Da li mislite da će Fleck Crew da pobede zato što sviraju na dan zastave? Što je dan zastave? Danas je dan zastave. Ne, čitali nam u školu jutro. Ozbiljno. A kao Fleck Crew i dan zastave? Pa da, ja mislim da su namjerno tako zovu zato što su znali, promijenili su im u zadnji čas. Mislite da je to istina? Nije, nije. Pa u svakom slučaju neće da pobede. Jer niko od vas nije u njihovom bendu, jel da? Da, ne. Ali došao je njihov ovaj pevač. Da, je svirao sa vam, pevao sa vam. Popunio malo. Dosta vam je pomogao. On je nama generalno dosta pomogao oko benda. Ako vi pobedite, on će kaže da je to zbog njega. A neće, nije dobar dečko baš. Zašto nije ovde, kako? Đole, rekao sam ti sve ljude da pozove. Ja sam pan. Ni rekao sam psihu. Mene je pozvao, ja sam greško. Ni mene je pozvao, ja sam ovde eksponat. Nek smo mi živi i zdravi. Ništa, želim vam puno sreće večeras, kogod pobedi svaka čast, jer i onako ste jako sjajni i nadam se da ćete bez obzira na to svi da snimite svoje pesme, bez obzira da li to budete osvojili večeras. Pa dobro, mladi ste, zaradit ćete, ima vremena, nemoj da si tako... Prodamo je. Ma, prodamo bend. Krenemo da sviramo... Na TSG. Pop. Krenemo da sviramo pop. Alt rock. To je to? Exiu, Exiu. Exiu. Eto. Šta pa na Norvnjacu? Pa ništa. Nemo od Exiu. Eto. Hvala vam puno na intervju. Hvala i vidimo se jer svašta ima po grad pa... Ja se posebno zahvaljujem što sam najviše doprinuo od svih ovde razgovora. Da. Isto, čekaj, iz kog si ti benda Revijalnog? Band Stain. Kod vi ovde? Pa zapravo smo potpuno na boom došli, što se kaže, Deki iz Balkan Roka nas je pozvao. Rekao, vi ste rekli, tamo ne radimo ništa, četvrtak je. Apsolutno, i onda smo došli. Zapravo je stvarno jako fina priča, ovo nam je drugi put da smo u Nišu. Gde ste svirali? Pre toga smo svirali u, mislim se zove, Black Stage. Da, dobro, da, postoji. I tu je zapravo bilo jako fino, isto je bio Deki, svidalo mu se kako zvučimo i sad nas je pozvao. Dobro, i kad vi, od koliko sati nastupite? Mi smo, mislim, od 10 i 20. Posle opozita? Da, tako je. Super. Predstavite se publici, recite nešto više o svom bendu. Kao što rekao, mi smo iz BGA, iz Beograda. Bend se zove Stain, na sceni smo već nekih 7-8 godina. Šta svirate? Pa sviramo neku mešavinu grunge, heavy metal, prog muzike. Čućete svakako sad kad budemo svirali u Revijalnom delu. I u principu... Došli smo tu da podržimo celu ovu pričicu koja je jako pozitivna, jako cool priča za malog Jocu, tako da nemamo toliko prilike da nekako ovakvih, da budemo u ovakvim pričama u BG-u jer ih nema toliko, uglavnom je to negde s polja i jako je lepo organizovano. Mislim da su manje sredine više alternativne? Da, mislim da su više alternativne, mislim da su ujedinjenije u smislu, vi ovde dođete, vidite neku mini scenu koju možda vidiš ovde sa klincima koji sviraju, koji ih podržavaju, znači svi se nekako drže zajedno, svi imaju neki svoj fazon, svi sviraju, zapravo su ono što ti kažeš, crossover, u svakom bendu svira i to je zapravo jako lepa stvar, što je jako retko u BG-u da se nađe. Da. Ono što sam ja primetila kod ovih klinaca je da svi imaju sjajan kontakt sa publikom. Nisam sigurna da li je to do vremena u kom živimo, pa su svi uvek i na mrežama i tu su i komuniciraju, ali nekako imaju baš dobar kontakt sa publikom. Da li misliš da bi stariji bendovi mogli da nauče? Normalno, naravno. Kakvi ste vi sa publikom? Mi smo zapravo jako dobri u tom kontaktu s publikom, mi kao držimo se tog, da kažem, old school recepta da je live nastup glavni deo promocije i ono što treba publika najviše da čuje i da treba najbolje da se pokažeš. Tako da se trudimo da to bude na nivou, ali svakako momci su stvarno
grmilice i sve što, sve što rade na bini, mislim, videli ste i sami, ona je vatra, vatra na, na, na stage, tako da... Šta ti sviraš? Ja sam vokal. Ti si vokal, ti si frontman. Jel uvek frontman vokal? A zapravo je, ja imam teoriju da postoji neko ko je frontman u bendu i neko ko je lider benda. Ja bih za sebe rekao da sam frontman, neko ko je kao front. A ti kao pričaš s publikom? Lice benda, ali zapravo postoji lider benda, za ja bih rekao da je to naš gitarista Ivan, plavokosa tamo, zlatokosa. Vidjet ćete ga. Da. Ne možeš ga promoći. Za njega bih rekao da je lider, on nas vuče, on je onako driving force benda, tako da uvek postoji ta, ta neka razlika, u svakom bendu. Ne, dobro, dobro. Ništa, slušamo vas i vidimo se opet unutra. Bađe. Dakle, sa nama je i Dimitrije iz benda Flag Crew, koji nije došao malo pre na intervju sa ostatkom bendom, ali nema veze, sada imaš priliku da bez da te drugi slušaju kažeš zašto će Flag Crew da pobedi i je li to zato što je danas dan zastave? U stvari uopšte nisam razmišljao o tome da je danas dan zastave, nisam ni znao, hvala na posjećenju. Ja mislim da ste vi u zadnjem trenutku promenili ime da bi se uklopili u dan zastave i da bi on to bila Majlija. To je moja pretpostavka. Flag Crew Band postoji još od 2019. godine, mi smo bili stacionirani kao hard rock grunge band, ali u zadnjih godinu dana smo imali neke promene oko sastava. Onda smo ubacili Nikolu, našeg drugog vokala, koji je dao, da kažemo, taj tvrđi zvuk bendu. Tako da smo dobili neku cijelu... I taj cijeli... flavor da. Sa kontaktom sa publikom. Da. Da, on je već poznat diškoj publici, radio je u mnogim bendovima koji su imali komercijalni uspeh i albume. Snimali su, ali ovo sad što smo mi radili s njim je nešto novo. Kombinacija mog glasa i njegovog, uz riffove koje mi smišljamo, muziku koju mi smišljamo, daje taj neki specijalni zvuk. Generalno ja ne bih mogao da kažem da smo mi, da mi pripadamo bilo kom žanru, zato što imamo 4-5 žanra spojena u tom jednom stilu u kojem mi sviramo. Iskreno ne mislim da će Flag Group pobediti večeras na festivalu, nije ni bitno, došli smo ovde iz humanitarnih razloga da pomognemo Jovanu. Naša cela priča je u tom smislu mnogo bitnija nego pobede bilo kakvog benda i bilo čega. Svi bendovi koji sviraju večeras imaju svoje planove za snimanje, svoje planove za izdanja, za promociju tih pesama i singlova, tako da to je jedno snimanje u studiju koje se dobija kao nagrada, nije ništa što bi nama, da kažemo, mnogo značilo. Znači, naravno, bendovima kao što su Šut i Đole, zato što su to mnogo mlađi, da kažemo, ljudi od nas, mi smo već par godina na sceni, neko se bavio autorskim radom, neko se bavio, da kažemo, tezgarenjem. Cover bendovima. Da, cover bendovima, ali da kažemo, dovoljno smo odrasli da nas ta nagrada kao nagrada nešto mnogo ne zanima, mnogo je bitno da se skupi pare za lečenje i da sve to prođe kako treba. To je poenta ovog festivala. Slažem se. Šta su vaši dalji planovi? Naši dalji planovi je da snimamo jedan kratak EP sa 6 pesama. Sve će biti žanovski, totalno... Je li to kažem, nešto od ovog što smo čuli sada ili nešto novo? Da, da. Mi već imamo jedan snimljen single koji se zove Tama, koji smo radili u staroj postavci, ali mislim da ćemo sada kompletno 6 novih pesama snimiti. 3 pesme, 4 koje smo svirali večeras će se nalaziti na tom EP-u, ali mislim da imamo mi tu još par stvari koje možemo da pokažemo kao iznenađenje publici koja će slušati taj EP. Ok, gde još možemo da vas čujemo, neki planovi za jesen? Pa ja se iskreno nadam da ćemo svirati u AKC fazu ako gospodin za kamerom to odobri. Trenutno smo u pregovorima za jedan mini metal festival u klubu Svarog, ali ne mogu ništa da dam tačno od tih informacija zato što smo još u fazi pregovorima. Okay, da. Okay. Hvala puno na ovom intervju i nadam se da ćete biti zadovoljni rezultatom kakav god onda je, barem prikupljenim novcem ako već ne... Naravno, to je snimanje. Najveća nagrada u principu. Hvala puno. Hvala vam. Koja ima po gradu će razvoja? Koja ima po gradu? U ovaj grad se nikad ništa ne dešava. Nema ništa u ovaj grad.
Zašta ima Boga, zašta ima Boga, zašta ima Boga. Zašta ima Boga, zašta ima Boga, zašta ima Boga.